planinkinje, zagorkinje, vodarkinje, brodarkinje, oblakinje i najzad rusalke. Samo su neki od naziva koji su južni Sloveni koristili za neobična bića koja su rasplamsavala maštu i izazivala čežnju kod naših predaka. Ali neobična stvar je da ta bića o kojima govore bajke i narodne pesme, po svedočenju mnogih, i danas možete sresti po vlažnim šumama ili pitomim proplancima Srbije. Večeras istražujemo možda najpopularnija mitološka bića Srbije – vile. Vile se rađaju iz rose ili cveća u trenutku kad sija sunce i pada kiša, dok treperi duga na nebu. Drže se podalje od ljudi, žive u šumama skrivene, ali možete naići na njih dok igraju kolo ili idu u lov. U srpskoj tradicionalnoj kulturi dosta je rasprostranjeno bilo verovanje u razna mitska bića, između ostalog i u vile, i neka od tih predanja i narativa sačuvala su se do danas. Prema onom najopštijem obrascu, vile su mlade devojke, lepe, plave, duge kose i obično obučene u belo. Umeju da opšte s ljudima i po narodnom verovanju mogu da budu i dobre i zle. Odnosno, koliko mogu da učine dobra, toliko mogu da nanesu i bola i nekih ružnih stvari u toj komunikaciji. Tako da sam odnos prema vilama i toj mitologemi se razvijao i nagrađivao vremenom i od slučaja do slučaja, kako ko je šta verovao da ima taj odnos s vilama. Narodna predanja još kazuju da se vile mogu preobratiti u razne životinje. Labuda, konja, sokola, ali i vuka. Postoji i erotska dimenzija koja je uvek prisutna kad govorimo o vilama. Svedoci ih vide oko izvora ili reka kako raspuštenih kosa potpuno nage plivaju i zabavljaju se. Ja znam uglavnom samo za lepe vile. Nikada nisam čuo da je neko opisao vile kao nekakve ružne spodobe. Vile mogu da budu jako lepe. Naši ljudi koji su viđali vile obično ih opisuju kao devojke, raspletene crne kose, ponekad imaju pletenice ili kike, imaju krila, dugačke bele haljine, najčešće su bose, vesele su, visine su ponekad oko 1 metra, može visina da im varira manje ili više, mogu da budu i visine običnog čoveka. Uglavnom su raspevane, razigrane, sve dok ih neko, kao što sam rekao, ne uznemiri. Nama izgledaju kao lepe. One mogu da imaju neke atribute kao što su recimo šiljate uši ili možda malo duži nos ili tako dalje. Ali one uglavnom slove kao lepe devojke. Znate, ponekad sa, kao što sam rekao, crnom zlatnom kosom, ponekad u divnim haljinama i tako dalje. Dok druga bića mogu da budu jako ružna. To su bića koja baš potiču iz čistog demonskog sveta. Ali vile su čuvari prirode. Vile čuvaju šumu, one čuvaju biljke. Zato one nisu potpuno negativne. One su na nekom prelazu između ovoga i onoga sveta. Vile možemo da vidimo samo slučajnošću. Znači, ako smo se zatekli u određenom vreme na određenom mestu, one se ne prikazuju nikome specijalno. Ne postoji pravilo da bismo mogli reći neko će vidjeti vile, neko neće, zbog toga što je muško ili što je žensko, ili što je lep, ili što je ružan, ili što je bogat, ili što je siromašan. Ne.
ako se krećemo, uglavnom noću, po mestima gde one obitavaju, možemo da naletimo na njih. Njihovo vreme je proleće, kad se priroda budi, a život buja. Opisuju ih kao lepe devojke, bujnih kosa i milozvučnih glasova. Ali uvek postoji jedna drugačija, skrivenija dimenzija koja nagoveštava opasnost. Ako naletimo na vile, najbolje bi bilo da ih ne uzemiravamo, zato što su tada osvetoljubive. Ukoliko čovek noću naiđe na vilino kolo, trebao bi da ga zaobiđe u širokom luku. Jer ako uznemiri vile, sigurno će ga uhvatiti kolo, igrati sa njim do zore, nakon toga ga pustiti, ali će on posle toga bolovati, a možda čak i umreti. Ukoliko na neki drugi način uznemiri vile, sigurno neće dobro proći. Vile su takva bića da mogu da nanesu zlo onome koji ih dira. Poznate su priče o ljudima koji su namjerno ili nenamjerno uznemirili vile i zbog toga su stradali. Mnogi svedoci tvrde da vile umesto stopala imaju konjske ili kozije papke. Da njihova bujna kosa smrdi po užegloj svinjskoj masti, a da ako ih uvredite, mogu da budu i životno opasni. Vila može da nanese zlo i da bude ljuta iz raznih razloga. Ako, recimo, postoji opet neka priča, ako se pomokri pod tim nekim drvetom gde se veruje da vile dolaze, da im se prekine igra u kolu, to vilino kolo, inače u narodu jako raširena mitologema i veruje se da i u polju koje ima zasade, pa sad najedanput se pojave koncentrični krugovi, da je to zapravo delo vilino i ako se nagazi na to kolo, na to mesto, da se onda vile razljute i taj oboli i postane bolestan. Čak ima priča po raznim našim krajevima, a evo sad i po centralnoj Srbiji je bilo u Šumadiji da ljudi koji su naišli na vilino kolo, odnosno na to mesto gde su oni igrale kolo, da su skrenuli s uma, da im se nešto jako loše u psihičkom smislu desilo. Ja sam bila mala, možda sam imala 3-4 godine, kad je mi prvenstveno ona ispričala za tu Biseniju, njenu sestru. Ova se zove Leposova, sestra što mi je bila baba gore, a ova tetka ovde što udata u nadrlje, ona se zvala Bisenija. I kaže, moja Bisa digne se noću i kuka ne smije da izađe preko kuće, bilo vatrište nekad na sred kuće. I ona kad kući izađe iz sobe, da prođe pored tog vatrišta, kaže vatra založena i kolevka pored vatrišta. Dete u kolevki, a žena lepa sa dugu kosu pored kolevke. Crna žena visoka sa dugom kosom, a kolevka pored vatrišta stoji. Ona kad je to videla jednu noć, nije ništa rekla. Drugo večer, da mi njezino sestra pričam kod žene Prele. Skupe se da predu i ona priča kako se imala u te njine kuće previđa.
kaže, ja izvedem Beseniju. Ona kaže ove vili, evo je žena, pored vatrišta, kaže, čuva dete. Oni izađu, ne vide ništa. I ona nije smela posle nikad ovako sama baš da izađe, no tarala da je izvadi ili sestra ili majka, da je izvedu da izađe napolje, nekad nije malo kupatilo i nešto, moraš da ideš po kopriva tamo. Zavisi od razloga kako se vila obraća čoveku. Vile mogu da budu i dobronamerne. Ponekad daju savet čoveku ili ga jednostavno mu se obrate i kažu mu idi svojim putem ili tako nešto, znači ne žele neko zlo. Ali ponekad, ukoliko se obrate čoveku, to je sa nekim razlogom. To obraćanje čoveku može da bude kao upozorenje, može da bude kao predviđanje, da mu kažu, na primjer, da će nešto da mu se desi, ili upozorenje, kao što se to desilo, recimo, seljaku Raki Žvenovcu, koga su vile upozoravale da ne leži na njihovoj kolevci, odnosno jedna vila ga je upozoravala. On dugo nije to da posluša dok nije dobio batine od nje. Nakon toga je poslušao. Paradeda, Raka Paradeda, čuvao stoku zvani kriminalac. Tu je imala voda u velikoj livadi, bila je velika livada, ali je imala vrba velika nada tu vodu. A on je čuvao stoku, a vrba je imao lad, on legao u livadu, nada tu vodu bila ravanjak. Voda je bila niže malo, ispod njega, a vrba baš nad vodu. I danas stoji. I zaspi na toj livadi, poda tu vrbu nad vodu. Nije daleko bio od vode. Zaspao, otud ide, kaže, ne ide niko, nego ga zove. Rako, ustani odatle. Rako, ustani odatle. On se podigao. Obrnuo se, nema ništa. On legao, Bože, kaže, šta li sanjam? On se vrati i legne. Opet zaspi. Opet ga zove neko, ustani, Rako. Ustao. Kad je bilo, ustao drugi put, devojka kaže, krupna, lepa ko lutka. Jeli Rako kaže, ustani, lego si mi na kolevku na moje čedo. No te molim da ustaneš i da se pomeriš odatle, ali nećeš ostati od tebe ni paulj. On se digao odatlicke i otišao. Kad je bilo, ali slušaj da ti kažem, da ne smeš da radiš petku, nikad da radiš petku. Ništa, ni da mrsiš. Neka je na Božić da ne mrsiš petku. Dobro, on to teralo, ali bilo nekad bede i muke, on mislio to, ajde, prošlo je i ta se devojka izgubi. Vile su naklonjene ljudima i prirodna su prepreka morama, karakondžulama i vukodulacima. Ipak rusalke ili rečne vile mogu neoprezno da odvuku dubinu reka i da ih udave. Za takve vile tvrdi se da su u stvari duše utopljenica ili nerođenih devojčica. Postoje vile vodarice. Vile vodarice, mi ih još zovemo Odine ili nimfe, borave u blizini voda, u blizini izvora. To su vile koje čuvaju izvore. Noću, naš narod zna, po starim legendama i pričama, iskustvo starih ljudi nam govori da noću ne treba ići na šumske izvore.
zato što tada možemo da uznemirimo te vile vodarice. Ako naletimo na njih i uznemirimo ih, bit ćemo kažnjeni zbog toga. Te vile mogu da budu ponekad u liku stare žene ili opet mlade devojke. Zavisi od situacije na koga smo naleteli, na koju vilu smo naleteli. Otprilike 1967. ili 8. godine, u mesecu septembru. To se dogodilo noću oko 11 do 12 sati. Ja sam tada imao svojih 17-18 godina. Nalazio sam se na putu, pored same reke, gde teče reka Dulenka. Mesečina je bila kao dan. U jednom trenutku su 3 komada vile sletele, kako sada, od onuda preko reke i sletele su u samom vodoteku. Imale su na sebi belo, kao haljina bela, skroz. Kosa im je do struka, crne boje. Sad, da li su one bile bose, da li su bile kakve bile, to ne znam. Pošto sam ja bio mlad, neiskusan, plašljiv od tog događaja što sam video, ja sam se uplašio. Skočio sam i otrčao u kuću, gde sam majku probudio i ona mi je dala čašu vode. Majka mi je pričala da je i moj otac imao problema sa tim bilama dok je bio kao dete. A ona ih nije viđala, eto, ja sam ih vidio na daljini do 10 metara. Toponimi u Srbiji i Crnoj Gori često imaju odrednicu vilinski. Najpoznatiji primjer su viline vode kod Beograda. Verovalo se inače da ko se napije vode sa vilinog izvora ostaje večno mlad. Moj otac mi je pričao za njegovog dedu, imali konja. Konja koji imao lepu grivu i u štali bio radili danju i uveče došli s posla, vezali ga u štalu, položili, sredili sve i noć je prošla. Kad su se ujutru, deda kaže meni, kaže, idi si mačku položi konju. Ja sam otišao da položim konju, konj lipcu. Pruže sve 4 kaj lipcu, kike ispletene kaj na grivi i ono lepo kaj vidi mali konj lipcao. On mene kaže, idi ti kaj položi njemu, turi u jasno seno, pa ćemo posle da idemo kaj će ga zakopamo, turi seno ti u štalu, u jasno. Ja se vratim ponovo sa lipco konj, ja mu položim, stavim ono, on znao koje vreme, kaže ono, ajde idi vidi sad, kaže, gde ćemo da ga zakopamo, idi vidi šta li radi to. Ja dole konju stao, kaže, pletenice, kaže, one vise na grivi, sve pletene, kaže. Evo, deda, kaže, on ima lepe pletenice, kaže, ovo, pa to je, kaže, ono, terale ga vile, kaže, on je umoran, kaže, ono, i za to je, kaže, bio, nije se stao da jede kad si ti otišao. Pletenice su mu valjda noću, preko noći, čim danju nije imao pletenice, a ujutru pletenice, valjda su mu vile plele, koje mu pleo drugi, nije mu pleo moj deda.
bez obzira verovali vi u njih ili ne. Postoje najrazličitija objašnjenja šta su naši svedoci mogli ili šta su mislili da su videli i iskusili. Ali jedno je sigurno. Dok postoje stanovite šume i bistri izvori, postojaće i priče o čudesnim susretima sa ovim neobičnim bićima. Priče o vilama. Zanimljivo je da kod drugih Slovena, Rusa recimo, vile često mogu da budu stare i ružne, sa jezikom kao kod zmije, te da budu itekako opasne po čoveka. U Srbiji vile su sasvim drugačije. Brojni svedoci koji ih i danas sreću slažu se oko jednoga. Takvi susreti su nezaboravni. Spremali smo za kuću, da bi spremili da pravimo kuću, morali smo da vadimo ugalj. Otac mi je bio rudar, vadili smo ugalj. 2 vagona smo izvadili uglja da bi osekli za ovu kuću 20.000 cigle, to smo osekli ručno, morali smo da radimo da bi stvorili nešto u životu. Morali smo da vadimo ugalj noći, u proleće, zbog rđavoga vazduha. Nije jednostavno 20 metara dole u dubinu otac pustati 2 dječaka. Jedan je tovario, jedan je... Jednu prilikom, to smo radili noći da bi to izmirili tu kaznu. Jednu noći otišli smo da radimo od 10 sati. Imao je moj otac 4 radnika plaćeni, koji su sišli dole i on 5. Ja i Vajko Pajević smo spuštili te ljude u šahtu dole i mi smo sedali pored vratila. Vratilo s jedne strane, vratilo s druge. Ja vučem ovdje, on vuče onde. Ovdje stoji da izvlatimo to. Oni su trebali da nakopaju toga uglja i da viglu da mi vučemo. I to oni kopali su, spremali su. Kad smo mi pogledali, ja u sat, 12 sati i nešto je bilo, gluvo doba noći. U tim momentu, kako smo mi to pogledali, a mi smo bili na jednim obrješku. Naša šahta između sela Oraca i Misače, jer nema svude uglja, na tim potezu je bio ugalj. Međutim, se pojavilo se svetlo dole. Rekao, gle bre, njen otac je zvao Mućkalo, što je radio kod nas u šahti. Ona je bila devojka, zvala je se Nada. Gle, rekao, Nada poranila rano. Ma kaže, ajde bre, nemoj da lupaš, na koje nas da je 12 sati. Samo što smo mi to progovorili. Odjednom je svetlo ka nama i čuje se džagor, muzika i pesma. I obiđe 2 puta oko nas. Naježili se kosa, kosa se digla, naježila, uplašili smo se mi. Ode ka Misačkim groblju od nas. Ne postajali, kratko je vreme postajalo, dođoše oko nas. I gledaju lepe devojke, račešane kose, haljine kao svile. Ajde, momci, šta čekate? Uvatiše nas za ruke, odvedoše nas. Kud su oni nas vodili, kad smo se pevač zapevao u 2:15, mi smo se našli pod jednim drvetom u jednoj njivi, 2:15, noć. Pogledali smo se jedan u drugoga, gdje je šahta, kud ćemo da se orijentisimo. Preko 3 potoka smo prešli i došli do šahte. Kad smo došli kod šahte, već jedan je izašao uz japiju i drugoga izvuko i oni rade svoj posao. Kad su ugledali nas, taj Mućkalo,
sagoje se dole na drupu i viknu mog oca. Evo kad dođoš je, sad mora se izraditi, dođoš kad je ovi jerijani, dečaci. Otac je izašao iz šahte i sad je on mislio sam ja išao negdje u neku krađu, neku pljačku, ono. Išao, lupio me dlano, jer mi je uši zapevale. Stani bre da ti oblasti gdje sam bio i šta sam radio, mi krvavi, pocepani. Pričamo mi, povadiše njih svi, sve to pomrlo. Povadiše i šakte, svi 5 njih tuna. Pokojni Mućkalo Đorđević kaže, nemo Luka da vićeš dete, kada to ima, tu sam ja, tu se predviđa u određena doba, u određeno to. Nego, kaže, vodi desu kući, kaže, i nas dovedu. I plašili su se da nas nešto, da se ne razbolimo. Međutim, to je sve bilo tako i završeno i to je tako. Bez obzira verovali vi u njih ili ne. Postoje najrazličitija objašnjenja šta su naši svedoci mogli ili šta su mislili da su vidjeli i iskusili. Ali jedno je sigurno. Dok postoje senovite šume i bistri izvori, postojaće i priče o čudesnim susretima sa ovim neobičnim bićima. Priče o vilama.